načinu. Rekao mi je, citirajući Branka Radičevića, eto, dođe doba da idem u grob. I came back to New York, the committee had its meeting, and I called him in, I think it was about September 20th, to say, I thought you already knew, but you have this prize, and discovered that he was indeed very ill. És valahogy szeptemberben, akkor még itthon voltam, és akkor beszéltünk, mert ugye ettől a torokrák, vagy nem tudom mi is volt, amiben, vagy tüdő, igen. És ettől olyan rekettes volt a hangja, és fölhívott, és milyen, és azért hívott föl, hogy szerezzek neki béres cseppeket, mert hogy nem azt mondta, hogy mert az segítene, hanem hogy körülöttem a nők azt gondolják, hogy ez segít, és akkor legalább így nyugtam lesz. És akkor az egy szép történet volt, mert akkor nem lehetett éppen béres cseppet kapni, mert azt hiszem a béres csepp éppen a utolsókat rúgó szocializmusnak az utolsó zéje lett volna, még egyet rúgott volna, és be volt épp tiltva valahogy. Vagy szóval valahogy nem lehetett rendesen. És akkor elkezdtem, utána felhívtam a Kósát, ugye, aki csinált a Béresről filmet, és akkor hirtelen kiderült, hogy én ezt keresem. És akkor az emberek hívogattak, és hoztak ilyen maradékokat, hogy ennek a kis Dánielnek lesz, hoztuk kérem, itt a szomszédek is hozták, és olyan volt, mint a mesébe. Moj posljednji susret sa Danilom, tu u Beogradu su prikazali moju dramu u režiji Ljubiše Ristića, Judita. I hteo je da se organizuju intelektualci u borbi protiv Miloševića i tog populizma i nacionalizma. Njega je to duboko uvređivao. To kod njega nije bila politika, nego jedno vrijeme jednostavno ljudska čast, jednostavno osjećanje časti da se protiv toga. I ja kažem, dobro Danilo, ali na koliko intelektualaca računaš? I onda tamo je bio Žilnik, kaže, pa dobro, Žilnik, pa ti, pa počeo da ređa i jednom je stao i nije mogao da nastavi. To, onog trenutka se osjećam kao da bi Danilo oprostio bi od svih u nas. Kada je Kiš umro 89. godine, na toj stranici Politike, kada je objavljena ta vest o njegovoj smrti, bila je dakle montirana paralelno ta vest o smrti velikog pisca i uspehu prevoda jedne knjige na francuski koja je doživjela veliki uspeh na sajmu knjiga u Parizu. Radi se o knjizi Godine raspleta Slobodana Miloševića. Pisac treba da sagledava život u celini, da nagovesti veliku temu umiranja kako bi čovjek bio manje gord, manje sebičan, manje zao, a s druge strane da osmišljava život. Umetnost je ravnoteža te dve protivrečne misli i dužnosti čovjeka, pogotovo pisca. I vi ćete reći da govorim kao starac, da ode sa ovoga sveta ostaviš za sobom ne delo, delo je sve, nego nešto od dobrote, nešto od saznanja. Svaka napisana reč je kao postanje. Prošlo je 20 godina od Danilove smrti. Ja do dana današnjeg, tog mog bliskog prijatelja, najbližeg prijatelja, nisam prebolio i do dana današnjeg ja ne mogu pogledati svu našu zajedničku dokumentaciju koju imam. Kad su kovčeg sa Kišinim tilom spustili, bio je neki dan kao iz ranih jeda, iz romana Bašta Pepe, onako neki oktobar, onako neki spokoj i meni se činilo da je Beograd tada grad na moru. I ne mogu da kažem hiljade, ali možda je bilo više od hiljade, tako stotine tih mladih ljudi ostajali su i nisu ostajali, tako su stajali u tišini čitav jedan sat. I prosto ja sam znao da je Kiš pobjedio, dakle,
I to je ovo što Kiševe, eventualne te neke protivnike koji sad sveli na neku šačicu jada, boli to njegovo što je on pretrajao kod mlade generacije. Dakle, pretrajao je taj njegov ritam i ta njegova strast. To ljudi prepoznaju. Vi biste htjeli, gospodo, da vam pokažem svoju rodnu kuću. Ali moja se majka porodila u bolnici u Fiumi. I ta je bolnica već srušena. Nećete uspjeti da stavite ploču na moj dom, jer je i on valjda srušen. Ili biste morali staviti 3-4 ploče sa mojim imenom u raznim gradovima i raznim državama. Ali ni tu vam ne bih mogao pomoći, jer ne znam gde je bila moja rodna kuća. Ne sjećam se više da sam živeo u detinjstvu. Jedva znam na kom sam jeziku govorio. To što pamtim jesu slike. Zaljuljana palma i oleandri negde kraj nekog mora. Dunav koji teče mutno zelen pored livada. Jednu brojanicu